sve to ima svoju teološku pozadinu. Ima pitanje, da li je to početak Trećeg svetskog rata? Pa vidi, vrlo moguće, vrlo moguće. Znači, vrlo moguće da je to, jer na osnovu biblijskih proročanstva, na osnovu onoga što je Bog rekao, Bog će napraviti red u Izraelu. Ti danas u Izraelu imaš urađena infrastruktura, putevi, sve ovo, ono, razumeš, funkcioniše. Ali u Izraelu imaš bato veliki nemoral. Nije to nemoral kao u Južnoj Americi, nije to nemoral kao u Evropskoj uniji. Nemaš ti takve gadosti u Izraelu, ni približno kao što imaš u Evropskoj uniji. Ni približno. Ali u Izraelu ti imaš gadne stvari, u Izraelu ti imaš drogu. U Izraelu ti imaš prostituciju, nemaš javne kuće. Ali ja se sećam kad sam bio u Eilatu, evo pričam moje iskustvo, ne znam kako u Tel Avivu, ali pretpostavljam da je slično. Nigde ti nemaš javnu prostituciju, ali imaš zamušureno, razumeš? I onda je sad Bog to naselio, razumeš, napravio je to što je napravio, i onda Bog to vodi korak po korak. Znaš, Bog vodi to korak po korak. Tako da mi sad ulazimo u jedan period kada, mislim, pred nama je Treći svjetski rat, to je definitivno. Sad, šta će biti inicijalna kapisla, kako će to biti praćeno? Znači, bit će delovanje demona i nadprirodni fenomeni, definitivno. Bit će prirodne katastrofe. Ti kad pogledaš statistički, znači, nije sad ja nešto da pričam da ja tu, samo pogledaj statistički. Ti kad pogledaš broj zemljotresa, razumeš, u zadnjih 200 godina. Znači, broj zemljotresa rapidno skače u zadnjih par decenija. Znači, sve veći i veći broj zemljotresa, prirodnih katastrofa. Da li je to slučajno? Pa nije slučajno, nego to je sve povezano sa strašnim nemoralom koji se radi na planeti Zemlji. Tako da će Bog, sad, da li je ovo uvod u Treći svjetski rat? Ja, mislim, Treći svjetski rat je pred nama. Mislim, mi već živimo u Trećem svjetskom ratu. Jer se rade strašne stvari. Pa mi smo u ratu. Mi smo u ratu. Nama oduzimaju crkve, naš narod proganjaju na Kosovu, ovde u Srbiji nas maltretiraju i proganjaju, vređaju, razumeš, isti ti satanisti nas vređaju preko svojih medija, ti ne možeš se braniš. Šta ti možeš? Oni kad su ubijali Jevreje u Drugom svetskom ratu, niko se nije bunio. Ti danas imaš maltretiranje, ne znam, zadnjih godinu dana ili zadnjih par meseci, bilo je 200 na centralnom Kosovu, 200 napada na Srbe. Niko to ne reaguje iz Evrope, iz sveta, svi ćute. Ti imaš otimanje srpskih crkava u Crnoj Gori, svi ćute. To ti je realnost satanskog sveta u kojem mi živimo. Znači, ludilo. Haos. Mi ne živimo u miru, mi živimo u ratu. Razumeš? Evo, juče sam snimao jednu video kolumnu, priča jedan momak iz Hrvatske, neki ide u 8. razred osnovne škole. Došli lekari da vakcinišu decu u škole, on pobegao kući. Kao bolestan ovo on. Brate, je stigla prijava roditeljima. Kaže, ako ne dovedete dete u dom zdravlja da primi vakcinima, da vam oduzmemo dete. Pretili. Sad, da li je to samo pucanje iz prazne puške ili stvarno? I roditelji za uvo i odveli ga u dom zdravlja da primi vakcinu. On hteo da izbegne. Ovi pretili roditeljima. Kaže, oduzet ćemo ti decu. Sad misli, dok li je to došlo? Ti ne smeš da živiš kako ti hoćeš. To je, ti ako kreneš da pričaš nešto pametno, i da ti se krvi napiju. Pole šta meni radi Blic, kako me pljuje i kako laže, naziva me ubicom okru. Pole, tako isto su Peranoviće nazivali. Tako su u Prvom svjetskom ratu govorili, Srbija mora umreti. Tako da mi živimo u jednom svetu gde ne postoji pravda, gde postoji zakon sile. Gde postoji jedna ludnica, jedno ludilo. I sad kako će Bog to da kanališe, šta će da radi? Ono što Biblija definitivno kaže, da će Bog da napravi red u Izraelu. Znači, to je definitivno. I da će da Izrael da bude u velikim problemima. Znači, u velikim problemima. Na osnovu biblijskih proročanstava, Amerika će potpuno da padne na kolena pred Vatikanom. To je biblijsko proročanstvo. Ima jedna fenomenalna knjiga. Mislim, ja ne želim da reklamiram nikakve verske zajednice. Kada ja reklamiram nekog protestantskog autora i tako dalje. Mnogi najbolje knjige iz prirodne medicine su pisali neki protestantski autori, ali ja ne reklamiram njihove verske zajednice. Iz kreacionizma, takođe. Institute for Creation Research iz San Diego. To su neki protestanti, hrišćani. Oni rade polje. Znači, ja ne preporučujem njihovu teologiju, ali knjige su im fenomenalne. Postoji jedna knjiga jednog autora protestantskog koja se zove Ellen White. Ellen White. On je napisao jednu knjigu koja se zove Velika borba. To je knjiga gde u prve dve trećine knjige je opisano kako je Rimokatolička crkva proganjala svoje, kako je proganjala jeretike tokom istorije. Dve trećine. A zadnja trećina knjige objašnjava šta će Rimokatolička crkva raditi sad u posljednje vremena, ovo što mi sad živimo.
Znači, knjiga fenomenalna. Kako ne? Velika borga se zove. Velika borba, Ellen White. Ima na internetu besplatno. Znači, to je obavezno štivo. Ako hoćete da razumete šta će da se desi u budućnosti, kako će Sotona preko Rimokatoličke crkve da radi? Mislim, ovo što ja pričam, ovo je potpisivanje Miroljubu Petroviću smrtne kazne. Ja to znam, ja sam sebi potpisao smrtnu kaznu pre 27 godina kad sam počeo se bavim ovim stvarima, kad sam saznao. Znači, nije nikakav problem, što kaže naš prijatelj i brat Martin Brutal, ovakvi kao ja, spremni su na smrt. Znači, ti kad kreneš da se baviš pametnim stvarima, ti si potpisao smrtnu presudu, razumeš? Tako da sve nas čeka, ja sam psihološki spreman za taj trenutak kad mi dođu koljači, razumeš, da me likvidiraju. Nije nikakav problem. Mislim, naravno, može Bog da me zaštiti ako treba, ali kako kažu Sedrah, Misah i Avdenago, kad su im pretili da se poklone Sotoni, on kaže, nećemo se pokloniti, kaže, ti možda nas ubiješ. Kaže, pa što vas vaš Bog ne spasi sad od pogibije? On kaže, on može da nas spasi. A i da nas ne spasi, mi nećemo da budemo kao ti. Nećemo da se poklonimo, da se poklonimo Sotoni. Kraj priče. Tako da, ta knjiga je ekstremno važna, Velika borba, tu je objašnjeno u detalje. Znači, fenomenalna knjiga. Znači, sad neko može da uzme pa da kaže, a ona je bila u toj nekoj verskoj zajednici, ona je bila u nekoj verskoj zajednici, pa je prešla u neku drugu versku zajednicu, to je potpuno nebitno. To je najbolji prikaz šta se dešavalo sa Božim narodom u zadnjih 2000 godina. To je najbolji prikaz. To je kapitalna knjiga. I to je slika onoga što će se desiti. To će budu strašne stvari. Amerika će da bude potpuno na kolenima pred Vatikanom. Najjača sila koja ima vojni budžet. Pazi, ovaj stari podatak, 800 milijardi dolara. 800 milijardi. Čuo sam da imaju sad i veći budžet od 800 milijardi. Pazi, Rusija ima 90 milijardi. A oni imaju 800 milijardi. Pazi, ovo su stari podaci. Sad je budžet vjerojatno njihov veći. Možda je 1000 milijardi. Znaš, te 800 milijardi. Razumiješ, oni imaju veći budžet nego ceo svet. Znate, malo te ne. Sad priča se da Kina ima kao neki, iako Kina, ako ćemo realno da pričamo to što oni pričaju, kao sukob Kina, Amerika, pa sva američka proizvodnja je u Kini. Tako da Kina je samo filijala Amerike, ali naivni ljudi tričuke nemaju o tome. Tako da u stvari Kina i Amerika to ti isto. A to što oni kao nešto se prepucavaju, zabranjuju Huawei da pravimo, to su priče za naivne. To su priče za malo decu. Pa sad, kao sad će da smene Trumpa, da mu naprave opoziv. To su igre za naivne, razumeš, za rulju, razumeš, koja tričuke nema, razumeš. Tako da u samom slučaju, spremaju se strašne stvari i Izrael će bude na strašnom udaru. Ja znam, mislim, meni je pričao beogradski rabin, ali to je priča koju pričaju svi rabini koji su malo pismeni. Kaže, novi holokaust se sprema Jevrejima. I to znaš gde? U Americi. To kažu svi pametni i pismeni rabini. Ja sam to pripučao. Pazi, kaže, Jevrejima se sprema novi holokaust i to u Americi. To kažu svi pismeni rabini. Imaš ti one polupane rabine koji kažu da Izrael ne treba da postoji. A svi razumni i pametni rabini. To tvrde. Oni to znaju. I zato je poziv Jevrejima, vratite se u Izrael. Jer u Bibliji piše da će Bog da brani Izrael. Ali će da pročisti Izrael. Ovo je što promoviš u nebora, ali ovo to će da bude po ušima. To šta će da bude? Da iskristališ. To će da očisti žito od kukolja. Tako da i ova priča sa Sulejmanijem je poziv, je deo te priče. I ovo u Siriji, to je isto deo te priče. Građanski rat u Siriji je direktno povezan sa Izraelom. Direktno. Razumeš? I sad zamisli šta će da bude kad jednog dana Izrael ne bude imao zaštitu Amerike. Bato moj. Eto ti je slika Slobodan Milošević, imaš tamo slike, on se slikao sa Rockefellerom, sa Rothschildom, tamo sliku, znaš, on snima, dobar kao s njima. Draža Mihajlović, dobar, sa Amerikanci ga tamo prikazuju, ličnost godine, bio na naslovnoj strani taj magazin, a ovo on. I oni, brate, njemu okrenu leđa. I krenu komunisti, brate, da kidaju. Zamisli ti kad su četnički glavnokomandujući oficiri doneli naredbu, to je, znaš kakva je bežanja bila, četnici bežali, brate, jer su ovi kidali s avionima, britanski kriminalci kidali, a do juče podržavali Dražu. I ovi komunisti ubijaju čitave familije, zatiru. I zamisli naređenje, to Miloslav Samardžić planira da napravi film o tom događaju. Metak za prijatelja, tako se zove radni naslov filma. Znači, naređenje
Kad bežiš pred komunistima, ako nekoga komunisti rane, moraš da ga ubiješ. Moraš da ubiješ svog brata. Jer ako im padne u ruke, to će da bude mučenje i življavanje, jer komunisti su poznati kao najveći mučitelji, najveći zlikovci. Njihov učitelj Stalin, njihov guru Stalin je slao ljude po celom svetu da uče najbolje tehnike mučenja od svih nezaborničkih naroda. Znači, to je bio, znaš kakav bio progon. Znači, kad su četnici ostali bez podrške Amerike i Britanije, to je bio masakr. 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 E sad, pazi ovo. Isti scenario. Zavisi kad Amerika i Britanija pustan iz vodu Izra. A mislio se... To će se desiti, to je definitivno. To ti je ko Slobo Milošević. Slobo Milošević imao podršku Amerike, Vatikan vršio pritisak na Ameriku, Amerika se okrenula protiv Miloševića, i to piše američki ambasador u Vatikanu, John Milady, objavio knjigu, znači ne izmišljam ja, uzmi pa čitaj. I Milošević ostao bez podrške Amerike. Šta ćemo sad, bato? I kreće kidanje. Kidaju ga s polja, NATO, Amerika bombarduje. Kidaju ga iznutra do Osmanlije. Sankcije. Znači, ja sad pričam scenariju šta je bilo, a sad pazi, to isto čeka Izrael. To isto čeka Izrael. Sad zamisli Izrael kad ostane bez američke podrške. A piše u Bibliji. Kad budete bili u nevolji, tražit ćete me. Kaže Bog. Ovako veli Gospod. Kad budete bili u nevolji, tražit ćete me. Moje bata. I to je ono, to je ono, znaš, meni ljudi, pa Miroljube, pa što daj da isti, evo ja tu pričam ljudima o zdravlju, oni od mene ismejavaju, pravi od mene majmuna. Alo, kome ti da pričaš? Kome ti da pričaš? Pa ljude ne interesuje ništa o zdravlju, retke pojedice. Znaš kada ih interesuje kad se razbole? I to retke. Većina kad se razbole ide u dom zdravlja, u klinički centar. Ali ovi kojima mozak malo radi, kad dođe bolest, on kaže, brate, znam ja šta je hemoterapija, izračenje i ovo i ono, kada idem ja tamo. Retki. Znači, kad budete bili u nevolji, tražit ćete me.